Šta će nas pitati Gospod na dan strašnoga suda? Kada dođe dan strašnog suda, Gospod neće pitati nikog od nas da li si ti išao na molitvu Bogu, neće pitati poklanjao li si se u Jerusalimu grobu mojemu, da li si bio devstvenik, neće to pitati. Pitaće samo jedno. Da li si tvorio milostinju? Da li si tvorio dela milostinja? Tvorite milostinju svaki dan po silama svojim. Nije potrebno da vi razdelite sve, a treba samo da delite bližnjima svojim deo od imetka svoga, makar on bio i oskudan. I tada neće ostati bez deljenja ni parče hleba, čak ni čaša vode, samo bi to delili s ljubavlju, s lepom rečju, s pozdravom. Sve dobro što radimo mi za nište, za nesrećnu braću našu, prima Gospod kao da je urađeno za njega samog. Sveti Luka, Vojno Jasenicki. Izvor, manastir Jovanja.